Nakon novogodišnjeg koncerta u kojem ste imali prilike, ili možda i niste, da prisustvujete negde krajem decembra prošle godine, evo još jednog koncerta na našu veliku radost i sreću, koncerta Subotičke filharmonije. Dakle, on će se održati sutra u 19.30 u Velikoj veznici Gradske kuće. Baš tim povodom večeras gost u studiju je koncert majstor Subotičke filharmonije, gospodin Žiga Pal. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Povodom našeg prvog koncerta ove godine, 2016. To ću da spomenem da Subotička filharmonija postoji 108 godina i neki naš, recimo, jubilej ipak ćemo da posvetimo Mozartu, pošto ove godine Mozart slavi 260 godina od rođenja. I sutra uveče u 19.30, kao što ste rekli, u Velikoj veznici Gradske kuće će biti prvi naš koncert održan. Čekamo, naravno, goste, gledaoce, da nam se pridruže. Program će biti, naravno, posvećen Mozartu, uglavnom. Svirećemo uvertiru Čarobna frula od Mozarta. Druga tačka će nam biti mladi, veoma talentovan momak u klasi, mojoj klasi, Brezovski Gerge. On će da izvodi od Mozarta peti koncert A-dur, prvi stav. U sredini programa naša draga koleginica Timea Nađ će da svira sa nama Tartinija. I naša zadnja tačka, to je, recimo, zvezda večeri, tako mogu slobodno da kažem, Megumi Tešima, profesorica Akademije umetnosti u Novom Sadu, poreklom inače iz Japana. Umetnica, velika je umetnica i kod nas i u inostranstvu je veoma poznata. Ima solo koncerte i po inostranstvu i čak i po Japanu dan danas. Ona je rođena u Tokiju i tamo završila školovanje, posle došla u Evropu i nastavila svoje školovanje u Nemačkoj. Subotička publika drugi put će da ima priliku da je sluša. Prvi put je, ja mislim da je 97. ili 8. davne, 97. 8. bila Tuko solistkinja, isto Subotičke filharmonije. I sad, hvala Bogu, da za našu sreću opet prihvatila naš poziv. I doći će opet i Subotička publika će da, ja garantujem da će da uživa u njenom izvođenju Mozartovog koncerta G-dur. Svakako, Subotička publika postoji kada je u pitanju sama klasična muzika i možemo da budemo ponosni. Šta vi kao koncertmajster možete da kažete po tom pitanju? Pa ja uglavnom tako vidim da Subotička filharmonija je na neki način i lice ovog našeg prelepog grada u kulturnom smislu. To sam već spomenuo i naravno i nekim drugim emisijama, ali moram i sad to da kažem, zato što mi u filharmoniji smatramo da je to tako. Znači, mi kao orkestar postojimo 108 godina, imamo veliku tradiciju i imamo jako bogatu prošlost. Nadam se da ćemo imati bogatu budućnost. Izvinjavam se, radimo na tome. Ovom prilikom bih hteo i da se zahvalim svim članovima Subotičke filharmonije, što su i oni izašli nama u susret i da napravimo ovaj divan projekat, ovaj koncert. Subotička filharmonija po nama Subotički brend. Subotički brend koji mora da postoji i mora da se zna da radimo, da postojimo i ono što hoćemo sad ove godine da malo aktivniji, da nastupimo ne samo kod nas u Subotici, nego malo šire, čak i u inostranstvu. Što se tiče same Subotičke filharmonije, ono što gotovo pred svaki koncert smo pričali unazad jeste taj prostor koji vam još uvek nedostaje. Da li će se i po tom pitanju u narednom periodu nešto raditi? Za vežbanje, naravno. Naravno, za vežbanje. Sa ovom prilikom hteo bih da se zahvalim Subotičkoj muzičkoj školi što nam daju prostor za naše probe. Ali što se toga tiče, ja stvarno ne bih znao odgovor za sad. Da vam odgovorim na vaše pitanje. Nadamo se, svi se nadamo, pošto bi nam to omogućilo više rada i više problema bi nam rešio to, ako bi imali svoj prostor gde bi mogli da vežbamo i da probamo. Da li možemo da kažemo da imate prijatelje koncerta, to jest ko je ovaj koncert Subotičke filharmonije i podržao?
Da, naravno. Znači, imamo par sponzora koji, ako mogu da spomenem, prvenstveno htio bih da spomenem Štampari u Čikoš, koji su bili jako ljubazni, izašli su nam u susret, i Venera Bike, koji su nam isto sponzori i koji su vrlo rado nama izašli u susret. Ovom prilikom htio bih da se zahvalim našim sponzorima. Što se tiče samih ulaznica? Nema ulaznica. Slobodan je ulaz. Svakog čekamo. Bez ulaznice je. Samo treba da dođu i da uživaju u našem koncertu. Ja verujem da će Velika Vešnica biti mali prostor i evo i apel za grad da vam zaista kako daj prostorije i tako obezbedimo i neki prostor da će Subotička filharmonija zaista i moći da nastupa u pravom svetlu. Jeste da mi imamo Veliku Vešnicu koja je izuzetno akustična. Koliko je to možda neka problematika kada je u pitanju sama akustika, to jest ozvučenje u Velikoj Vešnici? Da li je to dovoljno dobar prostor za vas? Dovoljno je dobar, znači nije to nikakav problem, samo par puta kad sviramo u većem sastavu, onda možda nam je malo, možda nam je malo, možda neka veća prostorija za nas muzičare, veća bina bi bilo poželjnija neki put, na primjer za novogodišnji koncert, malo se guramo tamo, ali ovako se snalazimo i hoću da se zahvalim naravno ljudima iz gradske uprave što su nam i opet izašli u susret ko svake godine, hvala lepo. Ako mogu još samo par stvari da kažem što se naših ciljeva tiče u vezi budućnosti. Kao što ste vidjeli na programu, znači imamo tri soliste, možda je to malo neobično za koncert, ali sa time hoćemo da dokažemo ili da kažemo da kao prvenstveno hoćemo da podržimo mlade ljude, mlade talente, Subotičane ili možda malo šire. Druga naša solistkinja, naravno Timea Nađ, je naša koleginica isto iz Filharmonije. Ono što hoću da kažem da naši Subotičane, znači naše talente subotičke, hoćemo da podržimo. Ono što je jako bitno. Nema potrebe uvek, nemojte me pogrešno shvatiti, ali nema potrebe uvek iz inostranstva ili ne znam, iz drugih gradova da dovedemo soliste, kad i kod nas ima u Subotici, hvala Bogu, još dan danas imamo odlične svirače i veoma talentovane ljude. Znači, sa tim mi hoćemo da podržimo te ljude koji su kod nas u Subotici. Naravno, ne samo njih, ali naša glavni cilj jeste to da pokažemo subotičkoj publici da jeste u Subotici još uvek postoje jako talentovani i mnogo vredni ljudi. To će biti svakako ciljevi u nekom narednom periodu, dakle imat ćemo prilike da uživamo. Već od ove godine ja smatram da će biti tako. To su svakako pozitivne i novine kada je u pitanju i Subotička filharmonija i napredak, eto, za svakih još 100 godina narednih imat ćemo priliku da uživamo i da tradicija ostane onako kako je dobra, sa dobrom prošlošću i svakako svetlom budućnošću. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Hvala vam.